Subió. Bien. Igrala topa. A ovo je kravija. Moram da moraš ti da kažem. Sad tebi treba dodati minute na ovo. Da, ja ću. Pa ne znam da to dodate. Da, ja ću dodati ovaj video. I moraš to uzeti. Moje uzeti. Čekaj, čekaj da bude sad. Tako je, tako. Sad sačkaj sad. Makro to tu ješta je, stoji tako. Čaj, ovdje ne moraju biti. Ne, ovdje je čepo sam. 8 minuta. 2 minuta i... 2 minuta i ovoj kazne. Dodatak ovoj. Jesu... Pošto ste gledali minuta, ja moram ja stopom. Molim? Ali tako to makro, to ti izdirala topa, ali tako? Da, ali... Ti pošla diraš to. A moraš otkloniti šahe. I onda možeš uzeti konje. Ali, dodali ste minute. Šta si? Dodali ste minute. Pa njoj je za kaznu tebi, da. Da tebi ne smanji, to je kazna za 2 minute. Tebi ako kazni sa 2 minute, doće sa 2 minute. Zato se će. Ja ću vam kažem, ajde, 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 ajde,